Projekat ojačanja kapaciteta za saradnju u zaštiti ljudskih i manjinskih prava, Kulturno-informativni centar Bugarske manjine u Pirotu Jerma realizuje uz podršku Bugarske pomoći za razvoj. Osnovni cilj ovog projekta je unapređenje kulturne, obrazovne, izdavačke, informativne i sportske saradnje između, Uh, Republike Srbije i Republike Bugarske, a kao specifične ciljeve možemo izdvojiti jačanje kapaciteta samog kulturno-informativnog centra Bugarske manjine Jerma kroz uh, izradu akcijonog plana preko granične saradnje, takođe i poboljšanje uh, saradnje bugarskih i srpskih zvaničnika, nevladinih organizacija, kao i drugih zainteresovanih strana u našim zajednicama i kao još jedan cilj možemo izdvojiti podizanje svesti o istorijskim, kulturnim i turističkim znamenitostima Realizacija ovog projekta doprineće navodi i Agendi 2030, čije ciljeve promovišu. To je Agendi za održivi razvoj, okupljajući dakle, vlade, preduzeća, medije, obrazovne institucije, lokalne nevladine organizacije i kako bi znači poboljšali živote ljudi u graničnim multikulturalnim zajednicama kao što je naša. Biće organizovana i bilateralna konferencija s ciljem poboljšanja saradnje između dve zemlje. Projekat je počeo u martu, traje do septembra, ali će sa realizacijom ciljeva nastaviti i posle toga.